Je li zgodan biti zgodan jednako biti karizmatičan? Dobar dan, dobrodošli, ovdje Anastazija iz sunčanog Pariza napokon. Je i sunčano je i u Kopenhagenu. Ali još uvijek nije došlo proljeće. Gotove smo s orkanskim visovima, Bogu hvala, napokon. I ulazimo u nešto puno blaže, puno pitkije, puno romantičnije, bar meni. Pariz 1880-ih, riječ je o... Bellamy. Znači, meni nije toliko romantično koliko mi je onako više hook up džir. Ali ajde, vidit ćemo, možda i bude romantičan, ne znam, za sad nije. Tebi nije, meni je romantično, lipo prikaže Pariz, lipo prikaže lito, ljude, sviđa mi se to što suprotnost onome što smo čitali do sad. Mislim da smo dobro izabrale doba prostitutki, doba društvenog uspona, duela, super, sviđa mi se. Morala nema. Što se tiče morala sam. Šta se događa u knjizi u ovoj prvoj četvrtini? Znači, glavni lik George je bio u Alžiru, vojnik, i sad nakon rata on živi u Parizu, nije baš da mu je neki dobar život, više životari, radi na željezničkoj postaji, plaćamo isto bez veze. Jednu večer ti on tako šeta, bilo je lito i razmišlja, vidi sve ove, kako oni side u kafiću, piju pivo, nešto jedu, ja ovdje nemam za potrošit, šta ću, hoću li popit večeras ili ću sutra ručat, životna dilema. I sretne on prijatelja sa ženom i pita Forestier. Da, Forestier, i pita ga stari šta ima, i tako o njemu priča, kaže, pa dobro, ajde dođi, piši za novine nešto, naći nešto. To ti ja radim, da. To je... I bit će ti dobro. Kaj, dođi sutra na večeru, bit će moja žena, neke njene prije, vlasnik novina, pa ćemo nešto dogovoriti. Kajde, a kaže ja nemam ti šta za obuć. A nemam šta za obuć. On ima istu dilemu ko mi, Martina. On ima dilemu ko svaka žena, kao probudi se ujutro, nema šta za... Ali on stvarno nema šta za obuć. Nije ima to odijelo za večeru. Ako pitaš bilo koju ženu, nema ni ona šta za obuć. Nije ima niti naš glavni lik Georges Duroy. On nema šta za obuć na večeru i kakav ima dobrog prijatelja, kaže njemu, evo ti 200-300 eura, kupi sebi odijelo. I šta radi? Šta radi s tim novcima? On njemu da 200-300 eura, umjesto da mu reka imam ti ja odijelo pa ću ti ja posudi. Ne, on njemu da pare da ovi sebi kupi da ostane njemu. Ali je deblji. Znamo da je deblji, tako da pliva bi u ovome, pa razumijem. Posudijamo je novce i rekamo kup sebi odijelo kako treba. I on, gladan, žedan, šta napravi s novcima? On ode na kurve. A naravno. Kad si gladan i žedan, jedina opcija validna za potroši pare u Parizu je otići na kurve. Nema šta za obuć, nema šta za pojest. Kurve. Šta drugo? Uglavnom, sutra ti on dođe na tu večeru, upozna ženine prije, vlasnika novina i njegovu ženu, i dobro ti se oni tu dogovore, kao možeš, ti ćeš pisat, dođi ti sutra u ured, daćemo ti nešto. A sretne on tamo i jednu njenu prijateljicu koja je udana, ima dite. I on kao igra se s ditetom, on gleda, a muž puno radi, da. A on gleda, kao igra se s ditetom, gleda mater. Jako zanimljiv lik. Ili znaš tata koji gura kolica. Da. I ovi prijatelji od tate koji idu, samo da ih se primijeti s bebom. Znaš što to? Ali ali nismo spomenuli da je George jako zgodan momak, visok i plav i ima dobre brkove i to je jako bitno tada u Parizu 80-ih, i sve žene padaju na njega, pa i on škica i ženu od svog prijatelja, ali nije ništa poduzeo za sad. Jedan easter egg o našem piscu Guy de Maupassant, nije najzanimljivija stvar o njemu, ali jedna od stvari kako je umra. Pogledajte. I naš George tako dobije priliku pisati u novinama i ne zna pisati, uzme olovku, gleda papir, ne zna šta će, i javi se prijatelju Forestieru, kaže Forestier, pa ja se mojoj ženi, ona time piše članke. Ona svima piše članke, a se ne smije potpisati jer je žena, i ona ti njemu isto tako napiše članak i on prida i članak hit izlazi sutradan u novinama.
I on ti ide tako ulicom i hvali se okolo, a vidi, ja sam napisao ovi članaka, već sam plaćen za to. I dođe ti Bijednik. tamo na željezničku stanicu gdje je bio radio i kaže ti on njima, ja ovdje dajem otkaz, bye bitches. Ja odlazim, vi ste svi stoka i dajem otkaz, da. Da. Ali mislim, to je jedan jako hrabar potez, znaš, ima je to u sebi cijelo vrijeme i napokon je sad neko i nešto i sad ide tamo i Je li on daje neko i otkaz. nešto? U Mislim, svojoj ko je glavi je. napisao članak? U svojoj glavi on neko i nešto ima članak koji je objavljen. Aha, I to je on misli da to drugo. može ponoviti, on misli da on sad talentiran, da je on talentiran i piše drugi članak i drugi članak smeće. I javi se opet njegovoj ženi i dolazi Forestier, kaže pa daj, izlaz mi iz kuće, neću ja za tebe tu pisat članke, doviđenja. Da, moja žena meni piše članke. Šta ti misliš? Meni je jasno da si ti nesposoban, jer sam i ja nesposoban, ali zato ja imam ženu koja mi piše članke. A zašto se oženio? A zašto se žene nego zato? Da. Žene vladaju svijetom. I još jedna žena tu, tako je, oduvijek. I još jedna žena tu koja je jako bitna za priču je gospođa Marel. Gospođa Marel. To je ta udana. Udana prija sa ditetom. Sa ditetom koja živi u neredu, ali je cijela sređena. Znaš takve žene koje su znaš, sve su tip top, uđeš u kuću unutra, Katastrofa, ovo je to opisao da to njemu nije normalno. Mislim, okej. Ne osuđujem, ali znaš takve ljude. Jesi se pronašla? Nisam. I ja sam u neredu i kuća je u neredu. Ja sam dosljedna. Pošteno. Ona nije dosljedna. I on ti tako uđe u aferu sa njom i ona kaže, pa znaš šta, ti meni budeš bliže, lakše dostupan, ja ću te plaćat stan. Šta će pravi muškarac, kaže? A je, ali zašto je ona njemu rekla da će mu plaćat stan? Zato što je jedno vrijeme išla kod njega na viđanja i onda kako on živio u nekom siromašnom zgradi i onda su njegovi susjedi svašta dobacivali, naravno neuke budale, mislim. Da. Ona tu dolazi na duboko umne razgovore, ništa drugo. Njoj je to zasmetalo, onda ona rekla, a evo ja ću ti onda plaćat stan. On je pravi eskort, on je žigolo. Postaje žigolo i mislim, ne mora plaćat stan. A joj, nemoj, molim te, kao, baš mi je teško. Dok mu ona daje ključ i on kao uzima ključ, kao ne mogu ja to, kao nemoj me siliti da to radim. I naravno uzme ključ i ima stan. A sve čvršće stišće ključ. Ko nekad plaćaš kavu i onda čuješ se nekog u pozadini, kao ja ću idući put. Ja ću idući put platit sebi stan. I da. Tako do tu smo došle. Momak zgodan, sposoban, ali očito nije dovoljno sposoban. Očito je presposoban i može dobiti stan koji je plaćen i sve. Šta bi on danas? Šta ti misliš? Šta bi on na Tinderu danas? Tinderu, on bi ti stavio neki bivši vojnik, novinar, traži inspiraciju, onako, znaš, poluavanturistički, poluistraživački, onda bi ti stavlja slike ratišta, pa sebe bez majice, Alžir, sunce, pocrnio. A bija bi hit. Moraš priznat da bija hit. A mislim, halo. Ali on bi sigurno bio tip... A šta ti ne bi išla gledat slike, jel? Ne smiješ šta reći. Ne, on bi ti bio tip koji stoji u baru kraj one vodke šta svitli. Znaš, kao naruče bocu, 20 ljudi naruči bocu i onda se slikaju kraj boce koja svitli u mraku. I to bi ti on bio. Kao iz bara, na bil dan, nakon vojske, vraća se i slikaje se kraj boce koju je neko drugi kupio. Nego šta, pa neće on kupiti. Šta će on? Ništa, šta će Žorž? Kako bi on prolazio među ženama? Bi li to bio neki cancel culture? Kakvi bi bio hype oko njega? Ne, mislim, cancel culture bi bio da je on neki stariji tip koji iskorištava, znaš, kao neki producenti, ali mislim da bi ovako bija više žene ga vide kako izgleda, onda ga brane na Twitteru, onda dobije neke modne kampanje. Ko ovo što je bilo sa onim tipom, sjećaš se, bio neki kriminalac
izašao je njegov mugshot i ti Ajme, prelip. da, oni Sjećaš iz se? zatvora, oni s tetovažama, Da, pa vidiš da znaš. I tip ti je dan danas neki Slučajno, bilo je model svugdje nešto. po internetu, inače ja ne bi znala za to. To bi ti bija Georges Duroy, bi bija ono, kao pogledajte ovog bivšeg vojnika koji se vratija i uzdržavanje. Da. Kao koga želi uzdržavati? Ti misliš da bija on cancel culture? A pa ne znam, možda u nekim novinarskim krugovima, znaš, kao ako bi se saznalo da mu neko drugi piše članke, pa onda zato, ali inače ne, mislim da takvog lika teško bili da bi možeš komentari. Bili bi komentari doli kao ja mu želim pisati članke. A to? Ja mu mogu pomoći napisati članak. Da. Javi se. Kako sada? Imamo Georgea, imamo Forestiera, njegovu ženu i tu gospođu Marel, WhatsApp grupa. Zamisli to. To bi bilo Može, ludica. znači bilo bi nešto tipa Career Changers 1885. Ovaj bi ga, mislim da bi ga Forestier sigurno bloka, jer bi ovaj njemu stalno stavljao one vatre, znaš, na komentare njegove žene. Kao ona žena komentira ko ide večeras na večeru, ovaj Dobro, postavi ono. ali nije mu još uvijek povalio ženu. Nije još uvijek, ali sve vodi tome. A vidit ćemo, aj. E. Ne znam, onda bi on svako toliko, onda bi stavlja poruku kao ej ljudi, jel zna neko napisat u WhatsApp kolumnu? Ej ljudi, jel može neko dati ideju za razradu? I onda slika one balansade. Kako prevez balansadu? Kako se zove balansada? Patliđan. Je li patliđan? Ne znam. Je, patliđan, brkovi. To bi on. Ajme. Martina, unpopular opinion tvoj. Šta ti je? Šta ti je sa Georgeom? Kakav ti je on? On ti je meni onako upitnog morala i nije mi to džir i... Što se tiče morala sam. Mislim, treba je preživite. Morala sam, ali znaš, imaju ti neki portali kad zaustavljaju ljude po Zagrebu, onda pitaju ove cure kao 10 je, ali spava sa svakom, 10 je, ali ne zna voziti auto, 10 je, ali ne putuje, nema putovnicu, jel? Tako bi on meni bio, 10 je, ali ne može se sam financijski osigurati. Je, to je bitno. Mislim da je to stvarno bitno. I onaj tren kad on uzme od te Clotilde, znači gospođe Marel, kad on uzme njezin ključ, on pristaje biti muškarac. Šta je, opet, znaš, malo licemjerno od žena da traže od muškaraca da budu provajderi, ali mislim, ne može sam se, očekuje se. Evo mi sada. Daj, molim te, pa ne živimo mi u nekom vremenu. A znam, ali mislim, mora moći sebi zaraditi za cipele i odijelo. Pa mora. Osim ako nema neku nesposobnost, ali on je sposoban, normalan je i to, pa moga je raditi. I nije treba prihvatiti. Da je i presposoban. On je presposoban, ali on je roba. Izgleda da njegovo društvo i zadovoljstva koje pružaju da se mogu lako platiti. Misliš da je lako zaraditi stan u Parizu? On je to krvavo zaradio na svojim kolenima. Ti misliš da je to lako? To nije lako. I tako ti Georges Duroy zaradi stan i što se mene tiče, on nije pravi muškarac, on je obična roba. Ali opet, mogu ga i opravdati jer vrata svita su mu zatvorena, nije niko i ništa u svojim očima, pa tako postaje neko. Nije pasalo, nemoj mi ga opravdava, šta nije mogla radi na željeznici i onda se potrudi da napreduje. Ne, nego je lakše priko kreveta. Ja sam tu, priko kreveta, sve ide, da jednu, drugu, treću, ova žena mi vamo piše članke, ovu koristim za seks, ovu koristim za ovo, za ono, mislim... Ali njemu je dobro, njima je dobro. Jel' tako? On je to zaradio. Knjiga koju mi čitamo, neko je eskort. Koji je bio eskort u prošloj? Catherine. Catherine, naravno, da. Misliš da je u nama problem? U knjigama. Ali ne, ovdje je stvarno George eskort i ako je njemu dobro i ovima koji ga plaćaju, ok, mislim, moralno to nije ispravno. Ne odobravamo. Ne odobravamo. Mogu ga razumjeti, ali nije neodobravan. Evo. Ne mogu.
Rapid fire questions. Di bi ti rađe radila? Na željeznici ili u redakciji? Redakcija. Nemoj me niti pitat. Mislim, očito je, pa... Ne mora biti hrvatska željeznica. Ali sve željeznice su iste na svijetu. A nije ona u Japanu nisu. brža. A znam da mi previše točnosti, previše pritiska, kao 0,0 je brzo. Znaš, ne sviđa mi se to. Redakcija, ono laganini, kreativan si, pišeš. Jeste vidjela kako su oni lipo to pisali? On ti dođe na posao, pa igraju neke društvene igre s balotama, pa malo pričaju, pa ovaj dan izmišlja članke. Kaže kao, ja neću, ja kao idem ja intervjuirati Kineze i Indice, ali oni su svi isti, pa ću ja onako samo njima napisat što ja mislim da će oni reći. Redakcija, tebi? Meni je isto redakcija. To mi je dobro da je neki karijerni level up. Ko ti je najtoksičniji ovdje u knjizi? Znam je najtoksičniji naš George. A daj, a to je glavni lik. Martina je glavni lik. Pa vidiš da ima novih problema s tim. Pa ne znam, neka me razuvjeri. Znaš, kako možeš iskorištavati žene tako? Ali one njega iskorištavaju. Daj, vidiš? Molim te, one njega ne iskorištavaju, one njemu plaćaju. Jedna mu piše članak. To isto. Ma nije isto, pa kako je isto? Pa dobija je stan. Pa dobro, dobija je stan, mora i on nešto dati za uzvrat, pa ne može... Eto vidiš. Pa nije to iskorištavanje, on je plaćen za to. Pa ne iskorištava ni on njih, on daje svoje usluge. A ne, nego molim te, kao evo ja ću se slučajno igrati sa malim ditetom koji će mi dati nadimak Bellamy, po čemu će se nazvat Roman i svi će me zvat Bellamy. Eto, ja sam u potpunosti nevin, imam čiste namjere, ma daj. Razumijem šta hoćeš, ali nije me toliko. A nije me toliko, ovo je meni u redu mi je, drag mi je. Meni je najtoksičniji Forestier, njegov prijatelj. A zašto? Jer on ti je... Čovjek mu je još i pomogao. Pomogao mu je i onda kad ga vidi u uredu, onda se ponaša prema njemu kao da je smeće, kao Bog, ajde, obaci smeće. Znaš, ajde sad odleti tamo. Šta će sad, će ga vodi za rukicu cijelo vrijeme? A znam, ne javlja mu se lipo uopće, ne kao ajde si prijatelju drua, nego... Pa biće namirisa da... Okej, je. Vidi ja da nešto tu smjera prema ženimu. I kao on odmah, prvi članak mu je on sam rekao, kod moje žene ona će ti pomoć. Drugi članak ovi dolazi sam, ne najavlja. Evo mene, mila moja, aj napiši mi članak. Dobro mu je ovi rekao, aj ti kući stari. Je, kaže Forestier, sumnjivo, šta ti meni sad po kući svaki dan? Jedan put sam ti pomoga, ne možeš sad dadeš mu prst, uzme ruku. To vidiš. Je. Ali nije ga više ni zvana večer. Da. Nije više bilo toliko prijateljica. Tako je. Ne još? Vidit ćemo, možda bude. Nadam se. Da sad snimaš film, ko bi glumio našeg Georgea? Znaš šta ti je stvar? Ja sam uzela knjigu na francuskom i lako se čita, ok je to, nego knjiga je za srednjoškolce i onda u sebi ima kartu Pariza, ima u sebi slike iz filma i u filmu ti glumi Robert Pattinson. I sad ja ne mogu izbaciti sliku njega. On je taj. On je Bellamy. Katastrofa. Pa ko je njega odabrao za tu ulogu? Pa to je valjda bilo prije vampira. A ne znam. Možda je bilo prije vampira nego što je glumija Sumrak. Ja to iz 2012. Film. A onda je nakon. A onda je neko to provjerit ćemo to. Ako neko zna od kaj je film, slobodno napišite. A mislim, nema uopće brkove ovdje u slici. Razočarana sam. Vidiš još jedan problem. A fulali su skroz. Mislim, on mora ima brkove. A dobro, mislim, mora. Ne mora, ali očito. Tebi? Alain Delon. A da, je, zato što ti muž liči na Alain Delon, a ti si prozirna si. A daj, pa nije zato, nego mislim da lik ima karizmu, zgodan je, dobro je moj muž isto, ali... Znaš koji još može biti? Može biti mladi Johnny Depp iz Cry Baby i River Phoenix. Ne River Phoenix, ne, on je prenježan, ima prenježno lice, ne vidim ga. Ne vidim ga, ovaj mi je nekako više... Alain Delon ili Johnny Depp, slobodno glasajte u komentarima koji bi vam bio bolji. Šta vi mislite, mladi Alain Delon ili mladi Johnny Depp? Ajme, ovo će biti teško. Ovo će biti teško za odgovorit. 2026. preživljavanje, Georges Duroy. 100%. Nema diplomu,
ali Mhm. ima volju za akciju, ne nužno za radit, ali za akciju. Akcija, nije bitno. Kakva? Da. Uglavnom, izgleda da mu škola nije baš išla, ali Nije. zato mu dobro ide sa ženama. Pa nešto ti mora dobro ići, a to je blagoslov kad mu ide dobro sa ženama, ima dobru karizmu, šarmantan je, danas postoji OnlyFans, imaš i društvene mreže. Pa on bi gorija, ej, Žorž Drva gori. Kakve su ovo izjave. A mislim, ono, svit je danas bajka za jednog muškarca kao on. A šta bio na OnlyFansu? Pa šta radija u Parizu 80-ih? Isto. Prodava Isto, se za novce. Pa dobro, ja sam mislila možda da hoćeš reći onako, ne znam, dođu mu neke pa kaže, a pošalji mi sliku stopala ili tako nešto, ali ne, ti ideš ono hardcore. On ide hardcore, ne ja. Vidiš kako zarađuje. Očito ga osuđujemo ga. Nije to u redu, Martina. Danas se ne smije osuđivati ljude. Nismo u redu. Nismo u redu. Nije, posebno ne imat predrasude o drugima i... Nije u redu, on je to trudija se, žrtvova se i kako je on zaradio, a to je njegova stvar. I naša stvar, jer sad čitamo ovu knjigu. Ovo je sad postala naša stvar, tako? Je. Ovo je postalo osobno. Kakav ti je vibe u ovoj četvrtini knjige? Kako bi ti opisala? Baš je mladenački, baš je lagano, baš je ono, lito je, osjetiš kako on pun elana, kako je pun životne energije, sviđa mi se, baš mi se sviđa. Tebi? Meni ovo odiše ambicijom, dekadencijom i, Da. ajde, reću karizmom. Je, karizmatičan je. Ne znam ja, je li on karizmatičan ili je on samo zgodan. Meni treba malo više da me se uvjeri u karizmu, ali... Zapravo da, nije ništa ni rekao. Ostavljam to ko opciju. Malo priča, očito ne treba pričat puno. Karizmatičan, zgodan je. Je li biti zgodan jednako biti karizmatičan? Ne mora Drugo biti. Pitanje. Ima ljudi koji nisu. Koji su jako zgodni, ali nisu karizmatični. Tako da. Ima ih, sigurno. I obrnuto. Šta vi mislite? Je li toliko bitan uspjeh da ne treba prezat pred ničim i on želi sagraditi za sebe ime, ok, ili je on je makavelist i to je smeće? Mene zanima muški dio naše publike. Kako gleda na ovu situaciju, koliko bi oni pristali ići? Ja mislim da bi spavat sa zgodnim ženama i još dobiti nagrade. Njima je nagrada sama spavat sa zgodnim ženama. I sad zamisli još dobiješ bonus. To ti je kad dobiješ, imaš dobru plaću, dobiješ 13. plaću i još dobiješ bonus na ostvarene rezultate. To je to. Njemu ide dobro u životu. Za jednako odrađen posao, znači ništa više nije napravio. Pa je isti posao. Na izgled savršeno. Vidjet ćemo sada koja je iduća ljubavna žrtva našeg Žorža Drva, našeg žigola. Ne znam. Ili se afera ljubavnik nastavlja. Nadam se da meni je opre zanimljivo sada. Meni je isto dobro mi je. Pratite na društvenim mrežama i komentirajte nam, recite nam Johnny Depp ili Alain Delon prvo, a drugo, je li vama ovo u redu što Žorž radi? Ne morate reći bili vi, nego je li vama u redu da on sad tu spava okolo i zarađuje stanove? Koja je razlika? Spavanja i zarađivanja stanova. Nego ako neko kaže bili to radio ili je li mu to ok? Znači, u redu je ogromna razlika. Okay, Možete biti. Evo, na primjer, meni je to ok jer je to njegov život. On tako živi, on se tako dogovorio s tim drugim ženama i tako je zaradio. Ok, mene se ne tiče, ali ja to nemam napravila. Ali mi je u redu što on radi jer je to njegova stvar. Briga me. Ma vidi ti šta si liberalna. Vidit ćemo dokle će ići, ali nije nikog povrijedio, mislim, tu njima je dobro, njemu je dobro, još. Sad ćemo vidjeti hoće li koga. Nadam se da hoće. Ajde, moramo ići, ljudi čekaju. Ajde, čao. Ćao.